Da vam kažem, podcast Dejana Kreculja. Poštovani prijatelji, dobrodošli u još jedan podcast Da vam kažem. Interesovanje koje su izazvale gospodske reči Baba Katine iz naše prve epizode, naročito njena anegdota o koegzistentnoj peni u kolačima, najbolji je dokaz da su lokalni govor i lično pamćenje neprocenjivo blago. Reči, kao i ulice, pamte. Ali dok smo u prvoj epizodi govorili o rečima koje su gospodske, jer su potekle iz javnog života, iz kancelarija i škola, danas ulazimo dublje. Danas pričamo o rečima koje su se rađale u komšiluku, pod lipom, uz ogradu, na pijaci i postajale veće od svog prvobitnog značenja. Dakle, idemo dublje u kovinski govor. U Kovinu, ako bi neko sve znao, baš sve, od toga ko je s kim, ko se posvađao, razveo, propio, kockao ili zamerio, govorilo bi se, pa ti si prava baba Mara Grašina. To je bio izraz za osobu, najčešće ženu, ponekad i muškarca, koja je bila izuzetno dobro informisana, upućena u sve što se dešava među ljudima. S dozom šale, ali i poštovanja, jer biti baba Mara Grašina značilo je imati uvid u male tajne velikog života jednog malog mesta. Naravno, to se nikad nije odnosilo na politiku, vlast i velike odluke. Ne, to su bile priče iz sokaka, priče o običnim ljudima, o njihovim radostima i nevoljama. Sjećam se našeg direktora gimnazije, Duše, dobre Duše naše škole. Kad bi neko znao više nego što bi se očekivalo, pa i trebalo, on bi se samo nasmejao i rekao, lepće ti poljubim ja, ti si prava baba Mara Grašina, ti sve znaš. Ali odakle taj izraz? To nije izmišljen lik. Postojala je stvarna osoba, Mara iz porodice Grašinih, po kojoj je i nadimak nastao. Još je pamtim kao staru suvu ženu koja je živela u kući pored škole. Bila je to žena koja je, kako se govorilo, znala sve i svakog. S vremenom njeno ime je preraslo samu osobu, postalo je izraz, fraza, naš lokalni idiom. I tu je suština kovinskog govora. Reč rođena u komšiluku postala je deo našeg jezika. Jedna Mara, jedno ime, pretvorilo se u pojam. To je ono bogatstvo koje se ne može zapisati u rečenicama, već živi u govoru, u pamćenju, u šali izrečeno, a zauvek zapamćeno. Da vam kažem, baba Mara Grašina nije bila titula, već pojava. Živa enciklopedija sokaka i srca, naš nekadašnji internet, za sve što je važno u životima malih ljudi. I dok danas imamo mreže, portale i notifikacije, nekako se čini da je ona naša živa mreža bila toplija. Jer kovinski govor nije samo govor. To je način da se pamti, da se prenosi, da se čuva duh. Ako izgubimo te reči, izgubit ćemo i deo sebe. Zato sledeći put, kad čujete izraz baba Mara Grašina, znajte da on nosi više od šale. Nosi kompliment za one koji su, jednostavno rečeno, znali život u malom. Hvala vam što ste slušali i do sledećeg slušanja. Ostajte mi zdravo.